Šitskim Červeným krížu stretli sme ľudzov zo vyseljeného i viljatого Valalu Jamena. Potopljeni smo skroz, znači ja sam prvi na udar odande, kako je voda naišla, znači bili smo već u pola šest iza jutra, znači kada je taj udar bio, ja sam već bio potopljen, moja kuća, odande 10 kuća, znači totalno, znači potopljeno. Juče sam isto bio, znači kući. Mislio sam da nije potopljeno, pošto je ovako bilo 10 centimetara, 15 do prozora, da uđe voda, ali nije. I otišao sam na drugi prozor gdje je malo visočiji, rekao ajde da ne otvaram taj prozor, rekao da ne idem na drugi prozor. Međutim, kad sam otvorio taj prozor drugi, tu je odmah kauč i vidim da je on suv. I tamo sam se obradovao, rekao nije potopljeno. Međutim, kad sam ja stao, onda tako i propao kauč dole. I njega voda je izdigla, kad sam ja stao, sam ja pogledao ono vode do ovdje, preko struka voda. I u jednoj, i u drugoj, i u trećoj prostoriji, znači katastrofa, znači sve mi je uništeno, znači katastrofa. Ništa ne. Gde ste sad smešteni? U Gibac, Skodrađa. Katastrofa, znači. Ne znam gdje ćemo se vratiti, ja. I kada ovo se sve povuče, kad sve, ja ne znam od čega ćemo živjeti. Strašno. Ima 2 djece male. Katastrofa. Odakle ste vi? Iz Jamena. Iz Jamena. Gdje ste smešteni? Kod unuke. U Bačinci. Tu sam. I kakva je situacija tamo u Jamenu? Ne znam, nisam bila. Ja nisam bila. Voda. Kad ste došli tu? Pa čim je Sava počela da. To večer, sirene svirala i njima javu da došli po mene. Najbolje ko svoje kuće, jel? Evo, od petka smo mobilni u ovoj vanrednoj situaciji. Mi po misiji Crvenog krsta pružamo pomoć i ovdje taj centar za prikupljanje humanitarne pomoći. Mi smo za zbrinjavanje, ja sam član štaba za evakuaciju i zbrinjavanje, tako da smo ovdje u Šidu zbrinuli negdje 100-ak ljudi i sada ažuriramo te spiskove gdje su, jer dosta ljudi je otišlo i po nekoj rođačkoj liniji, po kućama su, nemamo evidencije. Evo sada ovih danas i sutra ćemo imati, valjda konačno ćemo utvrditi koliko je to ljudi smešteno u Šidu, tako da možemo da odgovorimo na njihovim potrebama. Znači kako oni dolaze ovdje, to ste mogli da vidite kako ovdje kod nas živo, kako dolaze, mi ih popisujemo, tu dobijaju garderobu, ono urgentno koje im je potrebno za prvi dan, lunch pakete, hrane i ono što možemo malo da popričamo sa njima, da ih ohrabrimo, jer stvarno mogli ste da vidite u kakvom su stanju ljudi, da je to vrlo veliki šok koji su oni doživjeli sada i mi imamo tu obučene ljude koji sa njima popričaju, ima tu dosta dece i već od petka i subote kad su oni počeli da izlaze, već smo obišli i obilazimo ih svaki dan, znači obezbeđujemo im hranu. Imamo dosta volontera na raspolaganju, sve organizacije Crvenog krsta sa teritorije Vojvodine su nam se obratile i to pokazuje jedinstvo naše organizacije, da nije bitno gde se desi nesreća, svi smo jedinstveni, jedni drugima priskačemo u pomoć i svaki dan dolaze kamioni napunjeni robom. Mi za sad nemamo potrebu za garderobom, već je toplije vreme, imamo dosta toga, prvih dana je dosta garderobe stiglo, sada nam je najneophodnija konzervirana hrana, dečije pelene, dečija hrana, flaširana voda, jer imamo u jednom naseljenom mjestu u Višnjićevu koje će sada verovatno i ono biti evakuisano, koji ima tehničku vodu i treba nam dosta vode da bi flaširane kako bi mogli usmeriti ka tim ljudima koji ostaju tamo i koji brane nasipe. Ono što nastaje kasnije problem to kada se budu ljudi vraćali, kada to sve bude krenulo nazad, sanacije terena i to sve, to će mnogo veće potrebe biti i mnogo možda čak veći šokovi za ljude kada se budu vraćali i vidjeli kako je stanje to što su ostavili. Vidjeli ste izjavu ovog čovjeka koliko je to za njega šokantno, on već razmišlja šta posle. To je onaj najveći problem, šta će biti posle. Oni su sada ovdje na sigurnom, zbrinuti su, u dobrim su uslovima, tu nema većih problema, mi ćemo to, ono što je naš zadatak, mi ćemo potpunosti ispuniti, ali, kažem, nastaju oni problemi koji će kasnije. Tu ćemo opet mi imati dosta veliku ulogu oko obezbeđivanja opet hrane koje će njima za potrebe biti na raspolaganju. Evo sada imamo jednu donaciju iz stočne hrane iz Sombora koje mora za stoku koja je iz
izvučena, jer mislim da je kompletno izvučena iz jamene i stoka. Ljudi su sve ono što su imali poneli sa sobom i ta stoka mora da se prehrani i da se, kad se steknu uslovi, da se vrate nazad, da to i vrate. Sam taj pristup ljudima je najteže, u stvari doći u kontakt, prići im na najbolji mogući način. Pomažemo im koliko možemo, u stvari najbitnije je dati im podršku i nadu, u stvari da će sve to proći i da je najbitnije u stvari da smo zajedno svi. Ja sam poreklom iz Jamene, moja porodična kuća je u Jameni, eto nažalost, to tragedija je, ali to je viša sila, protiv prirode se teško, mislim da je to čak i nemoguće boriti. Eto, roditelje smo prebacili, oni su ovde kod mene, kod sestre, stoku smo uspeli prebaciti to što su imali, eto. Ja sam ovde uključen, koliko god mogu da pomognem. Sa Crvenim krstom sarađujem već dugo godina, mi imamo jako lepu saradnju i eto, tu smo da pomognemo ljudima. Sarađujemo zajedno, nekako se snalazimo, svi su građani u stvari uključeni, svi donose pomoć. Mi gledamo da pružimo koliko možemo i ne samo da, nego i da popričamo, na kraju krajeva, svi smo u istoj muci, pa na kraju krajeva i našalim se nekad, ali eto, nekako da to prebrodimo. Sad koliko će to trajati, ne znam, ali tu smo, 24 sata. U samim Šidze sme sceni prek 100 ľudzov zo Jameny. Jednu familiju sme našli i u Vladičeskej ljetnej rezidenciji. Iz Jamene koja je poplavljena ovo 2 dana zadnjih. Pre toga smo branili nasip, meštani, i pomogli su nam iz Šida. Međutim, u sve toj želji mi smo uspeli da se zadržimo, međutim voda je došla iz hrvatske strane, iza leđa naših, koja je poplavila selo i totalno uništeno sve. I mi smo morali da se iselimo ovamo dalje u Šid. Evo, mi smo ovde, ima ih tu po Šidu, šta ja znam, u Haliju, u ovome Partizanu, i dosta ljudi je prihvatilo svojim kućama da pomognu. Ne može se reći, prihvaćeni smo bez neke greške. I bio sam prekjuče kod mene tamo u Jamenu da vidim, nešto smo malo uspeli da pokupimo kako ko, jer voda je nadirala strašno. Sad, najverovatnije nećemo imati u šta da se vratimo. Jer sve što je ostalo, da propadne. Što je se moglo stoke, svinja, kokošiju, goveda da se izbavi, ko je uspeo, neko je izbavio, neko nije. To je popuštano. Da li to živo ili nije, ne znam. Ja sam svoje pustio, nisam uspeo da izbavim zato što je voda nadirala stvarno jakom brzinom i sad u čamac ne možeš da natovarim, da ga izvezem i to je ne znam, zastrašujuće. Cijelo selo je u haosu. Ne znam šta da kažem. Teško, ne znam. Da li da ljudi nemaju ni novaca, nemaju ništa. Šta je ko uspeo? Neko nije uspeo ništa da uzme. Mora je da izađe. Nastavi vecej njet ani u Jameni, ani u Moroviću, ani u Višnjićevu. Šidski dokumenti, knjiški, matični knjiški, dnevniki na bezpečni mese, miše posvedočeli, že to šidsko sklonjete i u šore, dzeci bezpečni i dumam, že budze šidsko u šore. Paniki njet, dzeci jak dzeci, še
našli i u Šidu drugi mesto i na osnovu toho, co ja videl u Šidu, oni prišli do školi, tu do Šidu, buli u mesece, oni še mišaju i nje treba ih obterhovati za situaciju, ali ih treba mišati mezi drugim decmi, ali nam bude problem za školjarov, ktorí završuju 8. klasu. Oni majú ešte 8 dní na stavi. Treba porihtati maturu i tak. Ali mi budeme toti djeci planujeme, že oni budu maci pomoć, že budu učić, že budu šerihta. Čim bude maturi, čim je bude, to nije zaviši od nas. Ja bih chcel da še u ime opštinskog štaba zahvaljujem šidskim hevdim, ktorí dali bulo jaku pomoc, bulo materijalnu, bulo fizičku, pogotovo sme vidjeli tih njog, že ljudze su da pomogu maksimalno, znači i hevtico, bukvalno njemaju nič prihodza z zlopatami, su da pomognju i domže že pokazuje keljo mi humani i kad seme že keljo možemo biti jedinstveni. Pijatok sam patril televiziju, ta premijer hovoral, že šitski iz Beogradu za Šabac. Međutim, ja bi pomognu s ljudom. I već patril sam na društvenoj mreži na Facebooku, že ktoška vyjavil, že še ize zo skuli, že je za autobus. I već sam še podoznal i preznal sam še, že može organizovani prevoz. Že može organizovano pojist. Ali ste mi govorili, kad sam z vami prši raz kontaktovao, že ste opatrili peše svoj bučeler i vidjeli ste, že mace taman teljo po Beograd za kartu, hej? Boli ste porihtani i tak pojist? Ja tak dumal pojist, že... Tak sam dumal, že reku, ma idem, že do Beogradu, a već od Sava centru... Vedu, že jak bude. Hej, vedu, že jak bude. Tak sam dumal, že pomognu s ljudom. Nie daj Bože nam taka je situacija. Nie daj Bože nikomu, hej? Vi tiš tak, hej? Švitko ste rešili, nje razdumovali se veljo? No, a nisam nje študirao. Jak me ovo, že će priđem do Šapcu, že će pojdem do Šapcu, dozim bez razdumovanja, ne znam, nič me ani ne sprečava da razdumam, že nje pojdem, abo da su. Tako može, ideme i... Pošli sme, zastanovili sme še u Rumi, u vatrogasnom domu i dok nije doznali, že treba pomoć, već sme javili nam, že do mjesto Klenak, to 18 km od Rumi. Sili sme tamo do skolo 11, do toho mjesta, do Klenku. Jedna grupa nas 7 pošla domu, a mi tam 28 ostali tam i mi već do 2:30 či do 2, jako što še ne zgledam, ostali sme robić do 2 noci, tak. A bilo i z toho mesta ľudza, oni še uključovali, či to starši ľudze uglavnom tam? Bilo i mladih. I mladih bilo, baš dost mladih bilo, a bilo i starših. Ne znam ktorý prosek rokov, ale bilo i od starih do bar mladih, do 17-18 rokov. A poďte mi ponúkli vám bolo teľo obezpečené jedzenje i nejaké, že by ste ho šľaku zokripeli? Svaka im čas na tým. Krásne vás dočekali, hej, ľudia? Bars. Zradovali že ste prišli pomôcť, hej? Jedzenje bars dobre bilo, nošeli nam, hajde jes, Každi a nije hladni sme, reku dajte da skorej naplníme mehi. A oni ljem nošeli kafi, soku, kvašnoj vodi nam bars veľo nošeli. Например, мне пришло преславу, že не дай Боже нам тогда буде, вони би sigurno prišli isto. Meni jedino to motiv bilo. A i znam, tam veľa malih djecov u každém valalje jest. Treba im pomôcť patrolizme tých dňoch. Skorej toho, jaké bolo u Obrenovcu, ja še bar rozčaroval do toho i reku, ja znam, že neveľa znači toto, že ja pojdem, ali jeden po jeden i... Keď će veljo, tak ti sjačina zbera, toto dakus... Naprimjer, jak ja, že pojdem ja, ta bude išće jedan i bude nas veca i ta še da co i porobi. A znate kako kažu,
Od cijelog rata najteže je posle rata u obnovi. Dakle, taj fantastičan humani gest i želja da se ponudimo i da damo sebe u pomoć i da ne dođe do katastrofe je nešto sa čime možemo da upravljamo lično. Međutim, posle toga dolazi situacija u kojoj mora da se upravlja na neki način koji bi trebao da prati neke osnovne principe struke, zahteva i svega ostalo. Nešto što se dešava recimo tokom samih izlivanja, obično gradovi pored reka koriste te reke i njihove vodonosne slojeve kao izvore za snabdevanje gradova sa tom istom vodom. Velika opasnost je ukoliko dođe do izlivanja da će praktično ta voda ući u same izvorište, u same bunare. To je jako teško sprečiti generalno, jer nisu ni projektovani za tako nešto, projektovani su možda za nivo od metar, a voda kad dođe sa 6 metara ne možete više ništa očekivati. Znači imate taj problem gde će doći do te neke vode koja je izmešana sa svakim mogućim scenarijem koji možete da zamislite. Postoji velika opasnost da će ući u te bunare i znači treba raditi neke sanacije, dekontaminacije bunara, ispumpavanje i sve ostalo, ali to je recimo jedan od koraka koji mora da sačeka povlačenje vode i da prosto imate tu vodu gde da ispumpavate, jer opet činite problem sa vlažnim terenom. Sljedeća stvar je prosto taj neki ekonomski moment, možda to i nije sljedeća stvar, ali nešto što meni kao veterinaru pada na pamet. Dakle, u ovoj državi u kojoj smo već osiromašeni sa stočnim fondom, gde se praktično ekonomski na ivici proizvodnja su praktično proizvodnja goveda, svinja, živine, čega već. Ova poplava je uništila tu količinu životinja da praktično će trebati vremena da se to nadoknadi i da dođe ponovo u poljoprivredni proizvođačku situaciju da ponovo ekonomski nešto razmišlja, proizvodi i privređuje. Ali imamo taj problem tog zemljišta koje je što zaostalo u kućama, što kontaminiralo terene, što eventualno prelazi u biljke. Za pretpostaviti je da će najvećim delom doći do preoravanja svih tih njiva, oranica i svih tih delova koji su poplavljeni, jer prosto nema od toga ništa. Znate, ti nanosi koji su došli obično nisu baš poželjni u poljoprivrednoj proizvodnji. S jedne strane, s druge strane, dobar deo plodne zemlje je spran i odnešen. Tako da imate sada problem i tu će morati poljoprivredni instituti, ja mislim da odigraju veliku ulogu u tom delu. Što se tiče epidemiološke situacije, mislim da naši epidemiološki zavodi, zavodi za zaštitu zdravlja, poljoprivredni, veterinarski sanitarni zavodi odlično rade svoj posao. Dakle, sama činjenica da su svi ti neki zaostali leševi, zaostali organski materijali, jer nemojte zaboraviti, nisu tu samo leševi, mi imamo ogromne količine hladnjača u kojima je držano meso, u kojima su držani raznorazni proizvodi za ishranu, koji su bili toliko dana bez struje, bez hlađenja. Znači, u samom tom delu su se morali pokvariti, plus voda koja je izmešana sa fekalnim vodama, koja je izmešana sa vodama koje su dolazile kao spiranja sa tih naših poljoprivrednih površina u kojima ima pesticida i svog drugog materijala. Dakle, sve to je nužno da se na neki način skloni. Iako ja kao neko ko je čovjek bioloških razmišljanja, mislim da će priroda tu najveći deo posla da uradi. I vremenom će taj ekološki moment morati da se ispoštuje i da se praktično isprati ono što će priroda odraditi na svoj način. A čovek je tu samo praktično zamoljen i zadužen da isprati te neke osnovne higijensko-epidemiološko-zdravstvene principe. Znači da ne rizikuje puno, da prati neke preporuke i da u tom smislu ne uvodi sebe, porodicu, sugrađane, potrošače u realnu opasnost. Sad, postoji ta opasnost od tih nekih takozvanih podzemnih voda, to jest površinskih podzemnih voda, znači vode koje su u niskim slojevima, koje će biti i dalje kontaminirane i sad u zavisnosti od nivoa reka koje ih nalivaju, one će tu perzistirati ne znam koliko.
potencijalni izvor zaraze, je li tako? Potencijalni izvor zaraze, jer znate, ako je vama sada došla neka velika voda, a tamo negdje u blizini vam je bilo neko stočno groblje, a u tom stočnom groblju je recimo sahranjeno, to jest pohranjena neka stoka posle recimo slinavke i šapa ili nekog antraksa ili nečega gdje imate veoma rezistentne sojeve mikroorganizama, vi dolazite u realnu opasnost da će to sa vodama da počne da isplivava. Poznajete mnoge ljude u vašoj struci i pomenuli ste već implicitno da mi imamo dovoljan broj stručnjaka koji mogu to da vode, da rade i da dovedu situaciju do relativno, kako da kažem, pod kontrolu, jel? Sigurno, ja vjerujem. Ili je potrebno iz inostranstva pozvati možda stručnjake ili šta vi mislite, kako? Znate šta, ja mislim da nama više fali tehnička opremljenost, manje ta neka ljudska opremljenost. Znate, prosto ti principi su poznati, prate se i ne dolazi do nekih dramatično velikih izmjena, sve ukoliko se recimo pojavi nešto kao što je bila ta bolest ludi krava, gdje ste imali pojavu nekog potpuno drugačijeg tipa mikroorganizma, taj prion koji je mnogo manji od virusa i od svega toga, sa visoko rezistentnim osobinama, pa ga ni spaljivanje, ni ovo, ni ono, ni uništavalo. Generalno treba, kažem, pratiti te osnovne principe. Sad, zašto nam je problem? To se pokazalo i sad kod ove situacije sa aflatoksinom. Prosto nismo imali laboratorije koje su mogli da isprate dijagnostiku tako nečega, jer jednostavno ekonomski osiromašena država nije uvijek bilo u situaciji da se prati napredak u kontroli, detekciji, dokazivanju, znači i kvalitativnom i kvantitativnom dokazivanju određenih da li bioloških, da li hemijskih kontaminanta. Tu je problem, po meni. Mi smo sa mnogim, možda čak i dobrim sistemima svojevremeno, kako da kažemo, odustali od njih jer smo smatrali da je to neko nasljeđe socijalizma, komunizma ili ne znam čega drugog, a pokazuje se sada da to možda čak nisu bila loša rješenja. I ovi nasipi koje imamo su nasljeđe komunizma, da nismo imali njih, mislim, pričali bi sasvim drugačije. Pa ja sam i učestvovao na radnim akcijama, učestvovao sam na 1,5, da tako kažem, nije važno, ali prosto, kažete, mladi su nezainteresovani i sad, pa i ja bi se verovatno ponašao u ovakvom vremenu, u ovakvoj situaciji, beznađu, u jednoj ekonomskoj teškoj situaciji. Ne daju vam priliku da se dokažete, znate, svako ima neku potrebu da pokaže sebe, da li kroz profesionalni, umetnički onaj angažman. U ovom beznađu u kojem mi živimo od 90. godina vi naprosto imate priličan vakum, priličnu apatiju i tako dalje. A gospođa Jorgovanka Tabaković je izašla sa idejom u javnost o tome da se motivišu mladi time što će im biti uplaćeno socijalno, penzijsko, radni staž, što ja mislim da je odlično. Jer imamo upravo taj problem da produženjem radnog staža starih mladi jednostavno ne dolaze u situaciju da stvaraju svoju penziju i svoju budućnost. I mislim da bi to bilo ovako jedna motivacija, jer možda sam i ja sad malo skrenuo, privatnik sam već 30 godina i mislim da u principu treba nagraditi nekog za neki rad koji učini na ovaj ili onaj način, ali naprosto svako od nas voli da njegov rad, da li pozitivnom prozivkom, da li materijalno, u svakom slučaju svako voli da bude pozitivno prikazan i da doživi neki benefit. Koliko generalno mi kao ljudi, kao civilizacija, koliko je bilo zapravo lažno ono osjećanje da smo ukrotili prirodu, da smo stavili prirodu pod kontrolu, da očigledno ona izravnava možda čak neke račune civilizacijske? Vidite, prosto vi imate taj neki, da kažem, tu neku sigmoidnu krivu gde čovjekov kratak život mu se učini da on nešto čini. Prosečno mi imamo jedino devastirajući uticaj i kao da postoji, kad god nam neki ekolog izađe i nešto počne da kaže, kao da postoji jedna nacionalna idiosinkrazija prema ekolozima, ne podnosimo ih, ne želimo da ih čujemo, ne želimo da se ponašamo prema prirodi na način na koji se ona odnosi prema nama. Fakat jeste da sve što čovjek zabrlja, priroda vremenom ispravi, da li kroz neke mikrobiološke, da li kroz ove one, ali imate sijaset grešaka. Evo, recimo, najprostija priča, sad je, ne znam, gomila raznoraznih stručnjaka se pojavila koji vam daju neke sisteme za tretman otpadnih voda i pričaju nema, pošto se samo ugljen dioksid proziva kao gasom staklene bašte.
a imamo recimo azot suboksid koji se tu stvari, koji niko ne kontroliše, koji je 320 puta jači efekat staklene bašte stvara od ugljen dioksida, o kome se uopšte ne priča, upravo zato što su nekompetentni ljudi na velikim položajima i prosto nemate mogućnosti da tu vodu dovedete do onog zaista nivoa koji ima potreban. Znate, ono ako je neko pije, to ne znači da je dobra voda, pije može zato što mora, zato što nema izbora. Gledate Paletu. Izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Zecinske odzeljenje u opštím špitalju Verbas od 1. decembra prešlого roku nje robelo, pretože chybeli penježi za dodatnu robotu, odnosno dežurstvo pedijatrov z Doma zdravlja Veljko Vlahović u Verbaše. Doktorka Mirjana Pejčić, ktora bila načelnica, prešla robic do Domu zdravlja u Novim Sadze i na odzeljenju pedijatriji ostal jem jedan doktor, kotri už u penziji. Nam prihodzeli i najčastejše nam prihodzeli rodiči z decmi v noci, lebo vikendom, keď nije robel Dom zdravlja. I u tih slučajeva, znači teraz oni stvarno nje mali dze pojs, znači najbliže im bilo, ne znam, Novi Sad, Zombor, Subotica, robotni dzeň, pokle robi dispanzer, to šitko pod kontrolu, ali nje zgodnje baš to ti noci i to tedy, kad mi u stvari možemo najveće roboti imame. 15. aprila špitalj ščivela zdravstvena inspekcija, kotra na odhodze z Zecinskog odzeljenja najavela zaveranje špitalju, pretože zakonski nedopuščene, že bi porodiljišče robelo bez pedijatra. Direktorka špitalju, doktorka Dragana Cvejić, tedy už znala, že dostanju novoho doktora pedijatra z Skuli Blagoja Markovića i že problem bude rišeni. Imamo tog jednog doktora Blažu koji je ovdje za stalno, on je ugovoren sa fondom, 3 pedijatra plaća pokrajinski sekretarijat i jedna doktorka koja je otišla isto pre 2 godine u Novi Sad, radi u Institutu za majku i dete, međutim ostala nam je dužna period od 6 mjeseci, tako da će nam ona dežurstvom svojim taj nedostajući kadar popuniti. Ja se nadam da su svi zadovoljni, prvenstveno, da kažem, građani Kule, Vrbasa i svih ovih okolo opština, znači Malog Iđaša, Srbobrana i donekle tamo prema opštini Bač, znači one opštine koje gravitiraju prema opštoj bolnici Vrbas, jer je odelenje otvoreno posle 5 meseci pauze. Šestra tu i že bi decom pomogla, že bi co ljehčejše i bezbolnejše preprovadzeli čas, ktori preprovadzuju u bolnici, a zname, že njih to nje ljubi budu u bolnici, ponajmenji djeci, ali zato što mi trudzime, že bi sme boli pozitivni, že by sme še družili so decmi, že vidjeli se zivče naš mejane, ona še šmeje, ona še od nas nje boji, ona zna, že mi tu jej da pomognjeme i že to co ju tam uđobnjeme za inekciju abo infuziju, to jedan moment, ktorý prejde, ali posle cali dzeň preprovadzimo u jednim druženju i dom, že to co u stvari vidvojuje naše odzeljenje od čitskih drugih odzeljenja. Gdje mi, znači, kolo toho, že sprovodzime terapiju i negu kolo djecov i družime s našima malima pacijentami. To co dobre, že hiži prazni. Evo máme jednoho pacijenta, znači njet chorých detov. Tak, i mi vše utorime, že najvolíme, keď máme malo roboti. Nie zato, že še mi bojíme od roboti, ale zato, že to ljem znak, že nam djeci zdravi, a to u stvari jedini interes, ktorý mi tu máme i najvolíme, keď sme prazni.
kad je beba mala bolesna, to je najgore nešto što je moguće. Tako da mi smo baš nažalost, a srećom bili prvi pacijenti tu nakon otvaranja, tako da sad smo došli u kontrolu. Trudíme se, že by macery ostali so deťmi. Čím sú už väčšie, to da jaký spôsob i že lepše može biti, že bi ostali sami, že bi se na neki sposob i odvojovali, že bi se osamostoljovali. Međutim, to najčastejše zaviše od toho keľo máme prostora u stvari. Tu djeci na našem odjeljenju maceri s djecmi, znači kad ostanju, oni dobivaju i postelj i 3 obroki na dzenj. Znači tak isto jak i djeci vidite, že nam postelji tak i poskladani po 2 v jedno, znači namesteni su tako i za djecko i mamu. Ale da keď še sluči nažal, že máme preveľo djeci, že nam mami nemajú mesta i vecka še to patri, že bi še znači co starši djeci že bi ostavali sami, a to ti menči, ktorým ipak barže treba mama da je tu, že bi to ti ostavali. Рішення здравствene інспекції о заверанню Вербаського шпиталю знемірило гражданов. Але, на щастя, проблем рішений. Та od 5. maja dzecinske odjeljenje u općem špitalju Verbas robi 24 години. Rodiči možu bud zmirnjejši, bo WC nie budu mušic chore dzecko vožic po daskeljo zešatki kilometri do najbližšoho špitalju. Gledate Paletu. Izbor iz emisija na jezicima nacionalnih zajednica. Pred par rokami, a okreme pred par decenijami, nikomu od žiteľov ruského Kerestura by nespadlo na rozum, že Valal može ostať bez banky, že bude veľká briga prešvečiť da jednu z nich, že by práve tu otvorila svoju ekspozitúru. A već naraz, približno pred rokom, zavarta jedna, a neodluha i druga ekspozitúra bankoh, ktorí dilovali u ruskim Keresture. Već i tisjači bili klijenti naše ekspozituri, naše banki, keljo ja mam informacije ti štagi par tisjači mala i ekspozitura druge banki, šitski to ti ljudžerski ti klijenti, na žalj pred rokom mušeli še znahodzic i prejsť do bankov u drugih mestoh. To ne iscuvala, bi volalo ozbiljni počeškovci, okreme za šitkih tih klijentov, bi volalo veliki troški i za ljudzoh, i za podprijemstva. Tedy počala holhofta väčšiny žiteľov Valala, putovanie do druhých mestoch, prerucovanie rachunkov na poštu, čekanie pre húžvých, ktorí pre toto vše častejší, len čas problémoch, ktorí ich znašli. 2 bankomati, ktorí medzi čaše postavení u Valale šťastí olehčali toti problémy, ale všetci boli svidomi, že to nie tirvace rješenje. Znate, že keď zahaši banka, posle toho možljive i pošta i jednostavno ostavate na tim, že budete jeden obični Valal, a to dom, že Kerestur nie zaslúžil. U tej atmosferi mi rušili po bankoch i beše dovaz o tim, že Kerestur má potencijala i že u Keresture bi še vyplecelo otvoriť šalter banky. Bešedovane zo 7 bankami i poslovoch našho sobešedníka nie bolo ľahko prešvečiť z ich predstaviteľov, že postoji interes za otveranie šaltera, hoč práve z ruského Kerestura vyšli odnosno zavarti 2 banky. Erste banka prepoznala toto, co sme probovali druhým povesť. Varili sme, že po väčších varošoch už malo prostoru je, že by oni pridobili nových klientov. Jak še vari mala bara veľo krokodili. Mi im varili, že keď nám prídu do ruského Kerestura, potrudzíme še obezpečiť 1000 žirorahunky, to je 1000 rahunky našich soraždanov, ktorí majú stajemní primanja. Takú ozbiljnu obecunku nebolo ľahko spoľniť i trebalo še dobre zorganizovať, že by še nazberalo obecani najmenej 1000 podpisi. Konkretno moja uloga bila da spred našega podprijemstva Juarbizdeja zapošljena animirame da kuščičko-keresturskih podnimateljov i podprijemstva, ktorých je tu okolo 70 do 80, tatagi združenja, ktorí postoje u Keresture, že by oni svojich robotníkoch, znači, ktorí už više varilo majú deške rahunky potverani po drugih bankoch, potpisali pristupnicu, že sú zainteresovani, keď by Erste banka prišla do Kerestura otvoriť rahunok, na ktorý by dobivali svoju
placi. Zohľadom, že še tot klub otvoril deška u ženskim čaše, keď bolo aktuálne podpisovanie výmoh za otvorenie šaltera Erste banky, vychastovali sme na hodu, bo še tu schod zažne penzionere, ktorých je, jak še vari 1/4 žiteľov u našem Valalje, da, že by sme s njima mogli tu potpisati výmohy, že by oni mali mogućnost pristu i opredeli še, že bi boli potencijalni klijenti Erste banky. Teraz posle pol roka skoro, jak sme toto rozpočali, môžem povedať, že nie ide tak ľahko. Ja še nazdal, že ľudia pochopia ozbiljnost, že nješka nelehko privez banku do ruskog kirestura, do menších štretkoh. Banki še uglavnom orientuju spram opštinskih šediskoh i spram tih mjestov, gdje jest veci privredi i veci zanjatih. To bi bol po mojim ostatnji apel i ostatnja nahoda, že kirestur dostane banku u najchodzacim periodze. Ďakujúci všetkým podňatým aktivnostom i akcijom, koncom prešlého týždňa zo centrály Erste banky stihla informácia, ktorá bola u Valalje dlho čekaná. Veliko mi zadovoljstvo, že mam nahodu najaviti zatvaranje šaltera Erste banki u ruskim keresture u nastupnim periodze. Erste banka, jak jeden z liderov u regionu, prepoznala potrebu hraždanov i potencijal malih poljoprivrednih mestov u Vojvodini. Mi máme dobre rozvitú mrežu filiálov i dúmame, že so otvoranjem šaltera u ruskim keresture budeme dostupnejší našim klijentom i budeme mať možlivosť ponúknuť kvalitetnú usluhu spram njih očekovanju. Lokacija šalter mesta bude u centru ruskog kerestura, a planujeme, že on počne robiť približno o mjesec i pol, keď je potrebné, že by še pokončila projektno-tehnična dokumentacija i sama adaptacija objekta i stej nahodi po ulojem všetkých žiteľov ruskog kerestura, že by nás prišli na Ščivic. Prostor banky bude na mesec, do nedávna bola menjaljnja u ramikoh objekta podprijemstva UARBIS. Môžem povedať, že UARBIS, jak firma, veľo sa ložil, že by še u keresture otvoril šalter. Perše oni hľadali, že by še našol besplatný prostor za njih, pretože u tim všetkým oni žadajú vidieť svoj materiálny hasen, odredzený ekonomský rachunok. Keď sme hľadali taký prostor, ostalo im, že my ustúpime svoj, ktorý máme u svoj za drugi. Môžem povedať, že tu sme takú malú hľadzi toto, že sme prežali za drugu i že sa dáme starac i o našich parastov, i o našich sohraždanoch. Jakož ich sme našlidník tej za drugi, ktorá tu už 60 roky u ruskim keresture isnuje i ktorá dávala potrebovku celomu Valalu. Preto sme i insistirali, že by to prostor bol u nás u UARBIS-u i že by to prostor bol namenjený za to šalter banke. Tak by s počátkom ljeta trebala počať robotu nova banka u ruskim keresture, ktorá by trebala riešiť veľi problémy jeho žiteľoch, ale i ponúknuť dajaký novi usluhy, od ktorých by oni trebali mať hasnu. Teraz i vláda Republiky Srbije toho roku vyšla so jedným programom o subvencionisaných kreditoch. Verci mi, že bude veľa ľahčejšie funkcionovať i to olehča život i privredníkom a i poljoprivredníkom, že by mohli dostať toti subvencionisani krediti, bo Erste banka potpisala so vládu Republiky Srbije dohovarku o tým, že bude učestvovať u tým projektu. Že by še vyplnilo všetko, co plánované i opravdalo ukazané dovirije, grupa ľudí, ktorá vodzela akciju za otvorenie banky, predlužuje svoje aktivnosti. Bardzo važne i dalje pristupnici potpisovati, odnosno prijavljivati za to, že še se pristupi do tej banky, otvoriť rachunok, pretože oni sú vidieť dodatný rezultat za to, že oni, dakle povem, stupri do nas i otvori se tu filijalu. Znači, iščeše u našem podprijemstvu jest pristupnici i za zapošljenih i za penzioneroh, šljebodno možu prist, mi im pomogneme, že by to vyplnili, fotokopirajme im osobni kartočki. Evo, kto prevádza emisiju, kto sluha teraz, kto patri, dosť bitne da ešte dáme všetku moc od sebe, bo kus, jaký nám dali limit, že by sme nazberali výmohy, kus ešte chyby i teraz nahoda, že by sme boli jedinstveni i ukazali to tu porihtano, že to chceme porobiť i že nám to ta banka nije obhodna ova Valalja.